Navrhnu. Znači, vi ste nama došli pomoći. Pa naravno, da. Ako vama draže biti nemarna majke, pusti da vaše dijete bude 3 mjeseca. Šta? Pa jesi joj opadila s mojim sadom? Kad vas ste se sezom sad? Kad vas po svojim sadom? Čopetino ću! Ovo je naš stan. Tu ćemo ostati. Ovo je njihov stan. Sve okej? Okay. Savršeno. Čisto si nas. Prevario si mene i njega.